Kako kupac može da zna šta je to organska hrana? Ekološki proizvodi razlikuju se od uobičajenih, pre svega po intenzivnijem ukusu i mirisu i mnogo podsjećaju na namirnice koje smo jeli kao kada smo bili deca. Pitali smo sugrađane da li konzumiraju ovu vrstu hrane i kako je raspoznaju. Koristimo ponekad organsku hranu. Kad... Kako prepoznajete organski proizvod? Pa jednostavno, ima na etiketi piše. Ne, ništa, jedemo ono što smo jeli ranije. Baš ne bavim se tome, ono, šta je ispravno, šta nije. Jednostavno, ono na čemu sam ja odrasla, to i dalje jedemo. Slabo, mislim, konzumiramo povrće, voće, sve, ali baš organske, neprskane proizvode i to. I slaba je ponuda, nemaju gde ni da se kupe, toliko, pa možda zbog toga, inače, konzumirali bi verovatno. Greška je što se ljudi veoma često oslanjaju na cenu. Navodno, organske namirnice su veoma skupe, ali praksa je pokazala da to nije uvek tačno. Organskom proizvodnjom manje zagađujemo životnu sredinu, a dobijamo zdravije proizvode. Svakako da organska hrana je više bogata vitaminima i mineralima i samim tim jeste zdravija od obične hrane. Ne sadrži toksine i samim tim ne izaziva neka oboljenja kao što su kanceri. To je hrana bez hormona. Postoje kriterijumi koje ona ispunjava, a to jeste da hrana se uzgaja bez veštačkih đubriva, pesticida i herbicida, da njiva na kojoj se uzgaja određena namirnica da nije tretirana hemijskim sredstvima unazad 3 godine, da se rešavanje štetočina rešava na prirodan način, recimo pravljenjem nekih zamki ili ručnim skupljanjem buba zlatica. Čuveni Hipokrat zaslužan je za širenje ideje o upotrebi zdravih namirnica umjesto lekova. O tome govori njegova poznata izreka: neka tvoja hrana bude tvoj lek, a tvoj lek neka bude tvoja hrana.